Dobroveče. Prvog dana vikenda uporni branioci Savskog nasipa blokiraju uporne bušioce i nadgurnjavaju se sa gradskom upravom oko toga postoje li dozvole za radove ili ne. Za sada protivnici bušenja nikako da izgovore čarobne reči. Zna se ko to može da reši za jedno popodne i da onda pozovu njega da reši. Već se uporno pozivaju na zakon, zdrav razum i zahtevaju mišljenje građevinske struke. Za razliku od efektno rešenog problema sa pozorištem Boško Buha, gde niko nije kritikovao vlast i njoj bliske biznismene, već su uljudno molili za milost, koju su onda širokogrudo dobili u ime kulture u koju se mnogo ulaže i u inat mrziteljskim medijima koji su stvorili problem kojeg nije ni bilo. Pošto na Keju za sada nema molbenog scenarija, već samo buntovnog, radovi se nastavljaju. Kao i državni radovi na primjeni sporazuma iz Ohrida, dok se javnost prigodno zabavlja raznim drugim temama. Još nešto što izdvaja ovu subotu je da tokom noći pred nama prelazimo na letnje računanje vremena. Počeo je dnevnik.